Dame i gospodo, Vlada Republike Srbije, pogotovo Ministarstvo pravde, ne smeju da pasivno reaguju na izricanje presude Haškog tribunala generalu Ratku Mladiću. Nije ovo kraj svih muka i problema iz Srbije i srpskog naroda i pogotovo Republike Srpske. Presuda je donesena potpuno protivpravno. Sudsko veće nije ukazalo ni na jednu vezu direktnu između Ratka Mladića i zločina koji mu se pripisuju. Floskula o udruženom zločinačkom poduhvatu služi tamo gde nema dokaza da se dokazi proglase nepotrebnim. Šta treba Srbija da uradi? Mi zahtevamo da Vlada Republike Srbije hitno formira naučni institut za proučavanje sudske prakse Haškog tribunala, da se zaposle mladi pravnici, najbolji studenti pravnih fakulteta iz Srbije, da se tamo obučavaju za naučni rad i kroz tu svoju obuku za naučni rad da proučavaju sve haške presude. Srbija mora da da kvalitetan i stručan odgovor na sve ono što se dešavalo u Haškom tribunalu. Nisu dovoljne političke fraze. Lako je dezavuisati Haški tribunal političkim argumentima. Važno je da se on suštinski dezavuiše pravnim argumentima. To nije teško, ali treba dobre volje i treba angažovati kvalitetne ljude koji će to uraditi. Ono što je sad u interesu Haškog tribunala, to je da Ratko Mladić što pre umre. Njima ne odgovara drugostepeni postupak. Drugostepeni postupak se možda neće okončati ni za 2-3 godine. Radovanu Karadžiću sigurno neće pre 2019. iako mu je presuda izrečena 2016. Tako otprilike treba računati i kod Ratka Mladića. Sve će učiniti da mu se što više pogorša zdravstveno stanje i da što pre podlegne. Jer u tom slučaju oni nemaju potrebe da odgovaraju na primedbe njegove odbrane. To je suština. Odbrana sad ima veliki broj argumenata za pobijanje prvostepene presude. Ali ti argumenti ostadoše prazno slovo na papiru ako ne budu institucionalizovani kroz žalbeni postupak. Ako se ne prinudi žalbeno veće da na njih odgovori. E, to je ono što su oni planirali da izbegnu kod Slobodana Miloševića. Planirali su i da Milošević umre pre nego što se okonča žalbeni postupak. Planirali su da Milošević umre odmah nakon što mu se saopšti presuda. Ali su neku grešku napravili. Našli se u nekom raskoraku, on je umro ranije nego što su oni planirali. I tako im je pokvario njihove namere. To će oni da urade i u Mladićevom slučaju, nije nemoguće da urade i u Karadžićevom. I ako je u Karadžićevom slučaju odbrana podnela žalbu, ostalo je još dugo vremena do žalbene rasprave. Kad se prevede presuda na srpski jezik, onda odbrana ima pravo da podnese dopunu žalbe, žalbenog podneska. A pošto je ta presuda Karadžićeva u nekih 5 tomova, nekoliko hiljada strana, ko zna kad će uspeti da je prevedu. Dakle, sve je smišljeno, sve je isplanirano precizno, a sa srpske strane niko na to ne odgovara ničim. To je ono zašto se zalaže Srpska radikalna stranka. Jeste šok za naciju kad je jedan Srbin, i to srpski general, ili ranije predsednik Republike Srpske, osuđen za genocid. Ali sad treba trezveno to sagledati i reagovati na pravi način. Najvažnije je da ne ostanemo skrštenih ruku. To sam imao da vam kažem povodom jučerašnje presude. Inače sam svoj stav već izneo javnosti
o nedostacima same presude, o nedostacima u dokazivanju onoga što je generalu Mladiću pripisano. Izvolite ako vi imate neko pitanje. Pazite, Srbija ne može biti, ona nije osuđena zbog genocida. Ali to je velika moralna ljaga i na srpski narod, i na Srbiju, i na Republiku Srpsku. Kada se neko zalepi i kaže vaš istaknuti general ili istaknuti političar je izvršio genocid. To je nešto stravično. Genocid je zločin nad zločinima. On se razlikuje od svih drugih zločina. Zbog toga se mora obarati da se uopšte desio genocid. A genocida nije bilo. Kad bi to bio genocid? Da je namera bila da se unište muslimani Bosne i Hercegovine kao takvi. Da se svi unište ili znatan njihov deo. Čak da je streljano 7000 ljudi, to nije znatan deo u odnosu na 2.180.000 muslimana, otprilike koliko ih je bilo po popisu 1991. godine. Ali oni svode zaštićenu grupu po konvenciji o genocidu. To su muslimani Bosne i Hercegovine. Oni prave zamenu teza, pa je svode na zaštićenu zonu Ujedinjenih nacija kao što je Srebrenica. To su dve odvojene kategorije, nema veze nikakve među njima. I drugo, da je reč o genocidnim radnjama, da ne bi civili bili pošteđeni. Nema genocida gde se civili masovno ne ubijaju. I deca, i žene, i starci, i tako dalje. Ne može samo streljanje ratnih zarobljenika biti genocid. Koliko god da ih je streljano. To je definisano u međunarodnom pravu kao kršenje zakona i običaja rata. To je krivično delo, teško krivično delo. Može i zato doživotna robija, ali nije genocid. Imate li još pitanje? Izvolite. Koji je danas bio? Očekuje se, znači. Pa šta ja znam, ja ne mogu nikako da nađem paralelu između nas i Dveri. Ovakav način postupanja kod nas ne postoji. Mi smo bili u stanju da dignemo galamu i da zovemo incident i da srvemo s policijom, ali mi smo srvali s policijom pažljivo da jedan drugog ne povredimo. Smo s tim policajcima se družili na hodnicama. Kod nas te mržnje nije bilo. Oni su uneli element mržnje u Skupštinu. Nisu ga prvi uneli, uneli su ga prethodno dosmanli. E to je ono što nije dobro u Skupštini. Ta njihova ideologija je gadna stvar, ljotičevska. Ali ta, naravno, skupštinska većina krši osnovna poslanička prava, to je tačno. Mi još nemamo novi poslovnik. Mi još koristimo poslovnik iz prošlog saziva. To je nelegalno stanje. Drugo, kažnjavanje novčano narodnih poslanika, na što to liči? I to parlamentarna većina kažnjava parlamentarnu manjinu. To su stvari koje su nepodnošive. Ali ovo što je uradio, naravno, mi to ne opravdamo. Imam najgore moguće mišljenje o Aleksandru Martinoviću. Ali ja ga ne bih fizički napao u Skupštini. Čak bi mu neke uvrede izrekao i tako, nisam ga ni štedeo u tom pogledu. Ali smo vodili računa uvek da ne bude takvih uvreda. Imali smo jedan incident i sa udarcem svojom, ako se sećate, pre nekih 20 i nešto godina, kad je Vakično kautirao Mihajla Markovića. A ovaj mu se unao u lice i vređao ga. I majku mu psovao. Znate, onda, znači, to je ipak nešto lično i u tom trenutku se reagovalo na taj način. Ali ovo je bilo pred kamerama, na sednici, kad svako mora da se suzdržava i da ide do određene granice. Ja nisam protiv žestoke rasprave. Ja nisam protiv tog verbalnog mačevanja. Ali, naravno, ja okrenem leđa i napustim sednicu ako baš dođe do toga.
Šta sam? Pa ja sam sad i u zrelim godinama, znate, ne mogu ja biti žestok, to mnoge žene primećuju da nisam kao što sam nekad bio. Pa dobro, ja mislim da se oni dosta dobro nose, i ovi mlađi da se dosta dobro nose u Skupštini. Ja mislim da mi nemamo kvalitetnije poslaničke grupe u Skupštini od poslaničke grupe Srpske radikalne stranke. Po ozbiljnosti pripremanja za sednicu i po oštrini kritike. I moje kritike zakonskih projekata i pojedinačnih ministara su najoštrije. Ja sam u to ubeđen. Pa videli ste šta sam sad uradio ministru zdravlja. Jeste bili prisutni? Niste. Pa pre toga ministru građevina Zorani Mihajlović. Pa redom sam neke ministre ovde stavio, jel se to zove čengale kod vas, i rasturao, ali argumentima. Pa to nije korektno prema narodnim poslanicima opozicije pre svega, ali praktično problem nismo imali jer smo se spremili za tu sednicu i odredili ljude. Molim? Pa zato što to nisu neki sistemski zakoni u pitanju. Videli ste kakav je dnevni red, ali smo se dobro pripremili. Danas će oni 20 minuta ispred poslaničke grupe da govori Miljan Damjanović, a dogovorili smo ostalo vreme, oni 27 minuta da podele Milorad Mirčić i Nemanja Šarović. Tako da ćemo imati vrlo kvalitetne nastupe i danas. Ja sam danas u drugim obavezama, pa ne mogu da pristojem radu Skupštine, ali naši poslanici rade punom parom. Imate li još pitanja? Hvala vam.